Veliki pozdrav tebi. Moje ime je Ivan. A da li znaš da možeš da ispišeš ponovo svoju životnu priču? Najbolja stvar u vezi sa vremenom je to što ne možeš da ga trošiš unapred. Ma kako da si svoje vreme troši u prošlosti, sljedećih sat vremena pred tobom bit će savršeni, idealni i pružit će ti mogućnost da ih iskoristiš na najbolji mogući način. Šta god da ti se desilo u prošlosti, tvoja budućnost je čista. Imaj u vidu da svako svitanje sa sobom nosi priliku da otpočneš sasvim novi život. Ako se za to odlučiš, sutra možeš ustati ranije, više čitati, vežbati, pravilno se hraniti, manje brinuti. I kao što je primetio Ashley Brilliant, u svakom trenutku mogu postati više nalik osobi kakva želim da budem. Ali koji trenutak da odaberem? Niko te ne sprečava da otvoriš svoj dnevnik i da na praznoj stranici ponovo ispišeš svoju životnu priču. Ovog trenutka možeš da odabereš pravac kojim želiš da kreneš, da izmeniš centralne likove i da napišeš drugačiji završetak. Postavlja se jedino pitanje hoćeš li to učiniti. I ne zaboravi, nikada nije kasno da postaneš osoba kakva si oduvek želeo da budeš. I na samom kraju, hvala puno na izdvojenom vremenu. Želim ti fenomenalan dan. Pozdrav!